Tokom poplava koje su zadesile Kraljevo, najprije 2018. zatim 2019. pa na kraju i 2020. godine, porušen je veliki broj mostova i manjih rečnih prelaza. Poplave Kraljevo nisu zaobišle ni jednom, a uticale su na to da i dalje veliki broj naših sugrađana postane udaljeni ili potpuno odsečen od grada. Evo šta je uređeno do danas. Dva mosta su kompletno sređena. U pitanju su most u Sirči i most u Vrdilima. Radi se trenutno, u Sirči se radi sređivanje korita Sirčanske reke kao i uređenje korita reke oko u samoj zoni mosta. Tu je negde izdvojeno za sada nekih 40 miliona dinara za i trebaće nam još nekih sredstava da celu Sirčansku reku, to je deo Trgovištanske reke i Sirčanske koja prolazi kroz Sirču, da sredimo i da nadam se više nemamo problema, da nam se ne desi kao što nam se desilo prošli put da pola Sirče bude pod vodom, a isto smo sredstvo odvojili za reku u Vrdilima, znači u zoni mosta da uradimo obalu utvrdu i sredimo korito te reke. Institut za puteve preko puteva Srbije uradio je dokumentaciju za most u Miločajima i Mrsaću, za most u Kovačkom potoku i sve one mostove koji su prijavljeni da su srušeni u poplavama. Tako da mi smo sad poslali dokumentaciju sa građevinskom dozvolom za most u Miločajima i most u Mrsaću, za koje smo izvadili građevinske dozvole i očekujemo da će Putevi Srbije izdati nalog da uskoro krenu radovi na Miločajskom mostu. Tu smo to Mosko škole u Miločajima, da ne bude zabune, to smo dogovorili na sastanku pre jedno mesec dana, smo bili u Putevima Srbije i dogovor je da taj most i odmah zatim kad se taj završi most u Mrsaću krene da se radi, a za njim i most preko Kovačkog potoka, jer tu trenutno rešavamo imovinsko-pravne odnose oko tog mosta. Tako da tih pet mostova će sigurno biti završeno u nekom narednom periodu. Za ostale mostove koji su problematični, grad će pronaći rešenje. A kao nešto što je veoma bitno, ističe se to što su svi mostovi konačno uknjiženi. To je predstavljalo veliki problem koji je konačno rešen. Praktično nisu postojali čak ni most, koji nije mali most, veliki je most, Grdica Oponić uopšte nije nigde uknjižen, ne postoji nikakva upotrebna dozvola, projekta, dokumentacija, niti bilo šta. Tako da ako je nešto dobro u tom lošem što nam se desilo tim poplavama, što ćemo imati sada uknjižene mostove, imat ćemo projektnu dokumentaciju za te mostove, pa ćemo moći dalje, možda ne daj Bože, u nekim novim i budućim oštećenjima da intervenišemo daleko brže nego što smo mi u ovom trenutku mogli. Da li su ovi problemi mogli da budu rešeni pre, obzirom da oštećenja nekih mostova datiraju još iz 2018. godine, pita se veliki broj naših građana. Zakonska regulativa i poštovanje procedure uz proglašenu epidemiju usporili su radove, kaže naš sagovornik. Ja da budem iskren, niko od nas nije bio spreman, apropo, ne bih da pominjem, ali svih dešavanja koje su se u prethodnim godinama dešavali u gradu Kraljevu kada je bio i zemljotres i sve, iz najbolje namere sutra stvorite sebi problem, tako da smo mi doneli odluku da na kraju ispoštujemo sve zakonske okvire koje smo morali, da sutra nas niko ne bi prozivao i da niko ne bi mogao da kaže da li smo s pravom odabrali nekog izvođača ili nismo. Odabrali smo put koji je spori, ali daleko sigurniji, zaključuje Aleksandar Nestorović.